u selu Veliki Sudol, kao što je nedelje smo bili u Velikom selu, kao što vidite ovo je drugo gradilište koje jedno preduzeće vodovod ima. Vremenske prilike su takve da možemo da radimo maltene punim kapacitetom, ja se nadam da ćemo u sledeće nedelje otvoriti još jedno gradilište. Grad će vratno biti, ali kažem, trudimo se da koristimo ovo lepo vreme i da imamo što više investicije. Mreža, dužina mreže koju sada radimo, to je zamena vodovode mreže, glavne mreže 850 metara, negde oko 600 metara su priključni vodovi, znači 1450 metara će biti zamenjeno vodovodne mreže u ovom delu sela. Prednost čitava ovog projekta je 10 miliona dinara, a očekujemo za 10 do 12 dana da te radove privedemo kraju, naravno da su vremenske prilika, ali to su neke ovako orijentacije. Naravno, osim ove ekipe koje sada ovde vidite, jedno od 200 metara, imamo još 5-6 radnika gore koji rade neke druge poslove. Znači, dve ekipe su nam ovde na terenu i trudimo se da što pre završimo posao, jer ova godina, čini mi se, bit će u znaku investicija, čekamo se što imamo poslova.